пакла стиже нам Besmrtni Tibers. Napadite najnoviju Supreme Nexus majicu, Besmrtni Tibers, dolazi po vas, najnovija moda na selu, majica koja je svetla u mraku, uz majicu poklon čegir za mamu da nosi hleb ili kada vas čale otera po pivo. Više informacije u opisu videa. Pozdrav svima, Supreme Nexus ovde, pre nekih, pa ima jedno 3-4 meseca, Riot je pokrenuo sistem za kažnjavanje u samoj igrici. Kad prijavite nekog, dobijete informaciju, je li ovaj banovan, ovaj džubre, ovaj gon, ovaj šta flamuje, ili onaj koji to radi dobije obaveštenje, je li na e-mail. Ljudi su te prijavljivali, smiri se malo, opusti se, nemoj da flamuješ toliko, nemoj da feeduješ, banovat ćemo te. Ako to nije učinio, onda su ga banovali. Pa je bio prvo bana dve nedelje, pa je bio banovalja četiri, i onda kasnije te banuju zauvek. I dosta ljudi, vidio sam i naših, se žalilo kako su ga banovali, a on to nije zaslužio, Riot nema pojma, ovo ono. Dobili su i prva banovena kasnije, međutim sve je naravno zasluženo i sad ovaj sistem dodatno unapređuju. Kako ga unapređuju? Tako što ćete ove, da kažem, refor kartice, kako to oni nazivaju, znači kartice upozorenja, dobijati unutar samo klijenta. Znači možda neko ne proverava mail, uglavnom oni mlađi stav, oni su napravili e-mail, to im tamo stiže, oni nikad ne ulaze i oni nastaju da flamuju, da rageuju. Međutim, kad vam ovo iskuči u igri, jeli drugačije ćete gledati na celu stvar, jer ako vam je, ako želite da zadržite svoj akaunt i da izostavite da igrate na njemu, morate se nešto da promenite. Znači, ovo je sve bilo izašlo, samo je stizalo na e-mail, međutim, sad su sistem donatno unapredili, banovi će biti veći, više će ljudi biti banovano i više će se voditi računa o tome ko biva banovan i za šta. Ovde samo kažu da su to već izbacili na PBE server i da će malo gledati ovo ono kako se ponašaju igrači. E sad imate ove, kao što se oni kažu, in client reform card, to je ova kartica upozorenja koju dobijete unutar samog klijenta. Do sad je to, kažem, slalo onima koji su vređali nekog, koji su prozivali, rasisti, bla bla bla, i to izgleda ovako. Znači, ako budete nevaljali, dobit ćete ovo, kaže band, znači da ste banovani, i ispod će pisali koliko ste banovani, ovo je vaše ime, jeli. I sad ovde vam kaže banovani ste zato što ste bili jako, jeli, ofanzivni. Šta to znači ofanzivni? Znači da ste flamovali i da vam je akaunt ugašen zauvek. Onda ovde možete vidjeti šta su drugi igrači rekli o vama, kao da su vas prijavili, šta već, i ovde vam, jeli, daju primer tog četa zbog toga da su obanovali. Znači, ako ste pisali ovde crkni, umri, majku ti i tako neke slične stvari, ovde su oni stavili lorem ipsum tekst ako bi prekrili psovke, ali tako nešto ćete definitivno videti ukoliko vi to budete radili. Tako da nemojte se iznenadite ako vam od sledećeg peča ovako nešto iskoči, jeli, unutar vašeg League of Legends klijenta i dobijete, jeli, da kažem, jednu čestitku ovako lepo od Riota. Zašto bi dobili ovu čestitku? Pa sad ja ne znam, ne bi trebali, ali nikad se ne zna, nemojte da flamujete. I, znači, prvo dobijete ovako, i zbog čega to dobijete? Prve su, jeli, kao neka prva kazna, ukoliko ne budete dobri, su četiri strikcije. Znači, prvo, ako vas ljudi budu prijavljivali, i pre nego što počne taj vaš, da kažem, to loše ponašanje, oni će vas upozoriti tim četiri strikcijama. Dobit ćete tu karticu, reći će vam četiri striktovani ste na toliko i na toliko. Zbog čega? Zbog homofobije, rasizma, seksizma, pretnji smrću, ako flamujete samo govorite psovke i ostalo. Prije to, jeli, League of Legends community ne prihvata, reportovat će vas, bla bla bla, već imaju preko milion partija koje su, jeli, istražili, gledali su četove, snimili su, i ovo sve sistem radi automatski. Znači, niko iz Riota neće čitati vaše logove, neće gledati šta ste pisali, već će vas kompjuter automatski odstraniti ako vide da vas ljudi prijavljuju. Samo ako trš, i prvo ćete dobiti te četiri sekcije, ako se posle toga ne popravite, idu banovi, rekao sam, na dve nedelje. Ako vam ni taj ban ne pomogne, moguće je da ćete dobiti ban na više, tipa na četiri, na šest nedelja, međutim, najverovatnije je da ćete dobiti zauvek ban, što se desilo mnogim mojim fanovima, tako da nemojte da flamujete. I onda druga stvar zbog koji, jeli, daju banove, zbog koji će početi da daju ozbiljne banove, jeste international feeding. Znači, kad feedujete, namerno hoćete da izgubite, popizdeli ste na nekog, sad će onda vidi, idete na mid, imate 0.20. Ovo će sistem umeti sad da prepozna i odmah će da vas banuje nakon te partije. E sad se pitate, a šta ako sam ja loše sen, šta ako ne znam da igram, pa sam na Fido. E, sistem će to umeti da prepozna. Znači, vrlo je
je lako prepoznati kad neko igra loše i kad se trudi, a kad neko samo fiduje da bi nafidao. Znači, oni što fiduje na fiboli ga uo, ide i izdrči na mid i umre, a onaj koji se trudi, bi ga bit će sa timom, napriće nekog damage-a, nešto će nahilovati, možda ubije nekog, možda dobije neke asistove, a ovaj će samo ići da se umire i to je to, tako da nemojte da kukate, već nemojte da fidujete. Tako da ne bi trebali da brinu oni koji su jednostavno loši, znači tamo u bronzi ili koji fiduju, samo fidujte, nema veze, ali ovaj, nemojte namjerno. Tako da ovaj sistem očekujemo negdje u sljedećem patchu ako sve bude u redu. Trenutno je na PB testiranju i trebalo bi malo više da vam pomogne da sačuvate vaše League of Legends akaunte i da ne budete jeli banovani. Naravno, ovo vam neće nešto puno pomoći ako ste vi đubre, ali jeli, treba samo da se ponašate bolje, da ne flemujete i da igrate sportski. Znači, League of Legends igrica, uživajte u njoj, nemojte se svađati s ljudima bez razloga i jednostavno kvarite sebi dan, pa pre svega drugima. Tako da budite dobri, inače čvrsta ruka Rajota će stići i vaš i opaliti vam jednu lepu šamarčinu. Tako da, to je to. Pogledajte video za Championship World Pick Them Challenge. Možete da osvojite Championship Riven. Mene pratite na Facebooku, Twitteru. Subscribe-ite se na kanal, imate ime i na Twitchu. Streamovaću i vidimo se nekom sljedećim prilikom. Još jedna jako bitna informacija jeste da je Riot odlučio sa dovođenjem ovog novog jeli, sistema za prijavljivanje i unapređenje samog softvera da sve ono staro pobriše. Sad, koliko su oni odlučili, koliko su primorani to, jer ubacuju novi sistem, vjerojatno ono sve staro mora se briže ili ne može da se upgrade-uje, već mora da se poništi. Tako da svi koji su imali bilo kakve reportove, ranked restrikcije, chat, one blokove tipa da ste 4 striktovani i 500 gema, sve živo se briše. Znači, kogod ima bilo kakve kazne reporte, ono, sve se briše. Tako da imate priliku da počnete ono od novog lista, sveža korica, jeli nova sveska. Da ako vas neko reportuje, to će vam biti prvi report i šta već, tako da dobro, pazite, budite dobri, nemojte da pravite iste greške. I svi oni koji su možda bili banovani na dve nedelje, nešto ovo ono, verovatno će se izbrisati taj trag da ste bili banovani, tako da nemojte sada pravite sranja pa da vas banuju zauvijek na 200 godina. Budite dobri i poštujte pravila, budite ljudi, a ne govna kad igrate League of Legends i sve će biti u redu. Znači, sve se briše od patcha 5.18, nemojte da me pitate kada ćete patch 5.18, gledajte pregled patcha. Kad izađe taj patch 5.18, sve živo se briše, sve se resetuje, iz početka krećemo kao da je novi League of Legends. Tako da, jako bitna stvar i nemojte postati za sred trenutka, kaže, nisi nam sam rekao. Evo, rekao sam, sad se pazite dobro. Ajde, vidimo se.